Super, baš mi je drago što si, Marko, potegao tu temu i molim te nemoj da mi persiraš jer ja tebi ne persiram pa se malo glupo sad osjećam. Sad bih htio da pređemo na drugi segment našeg današnjeg razgovora, a on se prevashodno tiče aktualnih izazova, da ne kažemo problema sa kojima se suočavaju obe vlade, ova u Prištini i ona u Beogradu, ili obratno, kako god budeš hteo. Pa sam hteo da počnemo od toga koji su ključni izazovi ili koji su ključni problemi sa kojima se suočavaju ove vlade, da li je to COVID, da li su to klimatske promene, možda ekonomski rast, šta je, da li su to teme ili je glavna tema normalizacija odnosa? Da, pa ja mislim da je COVID sve vreme tu negde na pameti svima kao izazov koji dolazi pre ili kasnije zbog cele te dinamike tih talasa, pikova i svega već. Ekonomija, pa trebalo bi da se malo više bave i jedni i drugi ekonomijom. Doduše, vlasti u Beogradu ističu kako je ovde ekonomska situacija sve bolja i bolja, kako postoje pokazatelji ekonomskog rasta. Čitam da i premijer Kurti isto se poziva na procente u nekom intervjuu, da su i oni isto ohrabrujući. Mislim da svaka vlast u ovim našim društvima koja su svoju tranziciju u stvari već negde privela kraju, koliko god mi pričamo o svom društvu o tranziciji, ja mislim da smo mi svi manje više tranzitirali ka tim društvima koja su u velikoj meri u ekonomskom delu makar vrlo neoliberalno postavljena. Mislim da postoji svest da vi ako nemate dobru ekonomsku situaciju, vama teško ćete ostati na vlasti. I ako pogledamo niz ovih, kako kaže Branko Milanović, izbornih autokratija, jedan od razloga za njihovu dugovečnost jeste ekonomski uspeh. Tako da šta god radili, vi ne smete da ispustite ekonomiju iz vida. Nešto što zvuči vrlo razumno, ali naravno ne zavisi uvek sve od vas. Možda se desi neki globalni potres, kao što je COVID, pa smo imali jedno dramatično usporavanje prošle godine i jedan dosta dramatičan pad. Nije svuda bio podjednako dramatičan, ali imamo i turističke zemlje poput Crne Gore u regionu, pa možemo da vidimo kako to izgleda i kakve se tu brige jave. Društva bi trebalo da se razvijaju i svaka vlada bi trebala da bude fokusirana na razvoj. Imamo tu jedan dosta dobar okvir u ovim ciljevima održivog razvoja, recimo. Neko će pogledati evropske integracije i reći ovo je kontekst, ovo je dobar okvir u kome mi možemo da se razvijamo. Svako društvo to traži za sebe, ali ekonomski rast nije jedan, prosto postoji puno tu nekih aspekata da vi osjećate ne samo da je to boljitak na nekom ličnom planu, već vidite da je to vaše društvo sa mesecima, sa godinama koje prolaze, postaje jedno društvo u kome imate normalne prilike, stanovništvo koje je relativno zadovoljno kvalitetom života. Mislim da je kvalitet života tu jako bitno pitanje. Dakle, društvo u kome postoji konsenzus o nekim bitnim pitanjima, koje god politike, jedno društvo koje je demokratsko, koje je demokratično, mislim da su takva društva mnogo otpornija na razne izazove, pa i klimatske promene koje ste pomenuli. Normalizacija i kontekst normalizacije i dijaloga je nešto što će neminovno doći na dnevni red. Ja znam da na Kosovu u oktobru su izbori, vidjet ćemo, diskusija je vrlo živa, naravno pratim je kao i svi drugi. Vi od dijaloga ne možete da pobegnete, tako da prema njemu morate da se opredelite, ušli ste u to. Kad kažem vi, mislim mi svi zajedno, govorim konceptualno, dakle kao političari ne mogu da pobegnu od toga. Ali da li stvarno ne mogu da pobegnu? Da li stvarno ne mogu da pobegnu? Da li misliš da je normalizacija prioritet? Da li je prioritet ili nije prioritet, to sad u kontekstu toga da možete pobegnete, vi ne možete da pobegnete, vi možete da kažete da nije prioritet i da ne radite ništa i da pustite da vreme prolazi. Međutim, međunarodna zajednica će se konstantno vraćati pred vas sa istim zahtevom.
kažem to sa određenim iskustvom koje imam, prateći prosto promene i prateći, znate, svi mi, posao mi koji se bavimo više, moj neki background je više spoljna politika i bezbednost, i kao i mnogi kolege i ja odlazim na te briefinge i imam prilike da razgovaram sa ljudima koji predstavljaju međunarodnu zajednicu ovde i, znate, mislim, uvek, Kosovo je uvek pitanje. Dakle, uvek je to jedno od, ako nije prvo pitanje, jedno je od ta top 3 pitanja koje ćete vi dobiti. I ako je tako iz godine u godinu, bez obzira koja je, naravno u Srbiji je to drugačije jer ovde se vlast nije menjala već 9. godinu, ali uvek se to pitanje vraća. Znači, postoje očekivanje. Postoji svest da je to neko nerešeno, nezatvoreno pitanje. Sad postoji cela ta jedna birokratija koja radi na tome i koja je nastala oko toga da se to pitanje nekako prevaziće. Na kraju pitanje je i internacionalizovano, kako ja volim da kažem, jer se ponovo velike sile o njemu oglašavaju, ponovo se velike sile pitaju, ponovo malo po malo pa neko prizove veliku silu neku da, jer pa mi ne znam, kažemo sad ćemo mi ja zovemo Ruse, oni kao sad ćemo mi ja zovemo Amere. Dakle, to je neka igra u kojoj vi morate da učestvujete. Ono što je loše jeste da se u svemu tome gube interesi građana iz vida. Gubi se da je, kad se krenulo u normalizaciju, jedna od ideja vodilja bila je da se život ljudima olakša, da lakše putuju, da lakše ostvaruju sve svoje potrebe, usluge, da mogu da lakše razmenjuju, bave se biznisima, prosto da im svakodnevni život bude olakšan. Da li se uspelo u tome? U jednom delu jeste, u jednom delu nije, zato što ostalo je još sporazuma tehničkih, takozvanih tehničkih koji nisu primenjeni. Drugo, ima tu i političkih igranki i te famozne političke volje. Sve što je nedefinisano. Zašto je važno da se sve, ne može sve, ali da se najveći deo pitanja zatvori. Što ako ne zatvorite, uvek postoji taj neki međuprostor koji može da se politički instrumentalizuje. Pa onda, recimo za srpsku zajednicu na Kosovu, pitanje registarskih tablica postaje jako bitno pitanje. Imamo mnogo takvih primjera. Sad je bila aktuelna i ova struja, i ona će biti aktuelna, jer dok se sporazum ne primeni u potpuno. Jedna strana kaže jedno, druga strana kaže drugo. Neću sad ovde da govorim ko je u pravu, ko nije u pravu, ali očigledno je da vam je dijalog potreban. Ako nemate dijalog, onda ćete pribegavati jednostranim rešenjima. Ona nekad mogu biti možda i dobra, možda i demokratična, a nekad mogu biti baš zato što su jednostrana, nedemokratična, jer niste saslušali drugu stranu i njene potrebe. I mislim da je jedan od izazova, i to je na kraju krajeva izazov i za predstavnike srpske zajednice, mislim da je to jedna tema koja je otvorena, da mora i Priština da shvati da, tako je, Srbi na Kosovu jesu identitet za sebe, ali oni i tekako gledaju u Beograd kada je reč o ostvarenju nekih njihovih interesa. Tako da ta jedna pokušaj jedne podele koje se pravi, ajde ne kažem podele, ali pokušaj da se napravi neka kvalitativna razlika, pa da se kaže mi ako budemo pričali sa Srbima na Kosovu, mi onda možemo da ignorišemo Beograd. To je zanimljiva strategija, ali po svemu što znamo, mislim da ona baš i nema mnogo izgleda na uspeh. Čemu se onda ti, Marko, nadaš ako je situacija toliko teška kao što kažeš? Čemu se onda nadaš kako će da kažemo se završi, da se okonča taj dijalog i koja je uloga u tome svemu Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država? On može da se, on može da se završi sveobuhvatni sporazum koji može da ima mnogo nekih elemenata i da izgleda zaista mnogo je način na koji on može da bude postavljen i potvrđen i kasnije sproveden i bit će tu ako dođe do tog sporazuma, dakle postavit će se i pitanje je li ko je garantor sporazuma. Može da se desi da ne bude nikakvog sporazuma i da mi nastavimo da živimo ovako kako živimo s tom nekom međustanju, nekom provizorijumu. Mislim da to nije dobro ni za Prištinu, ni za Beograd, jer vi imate stalno jedno nerešeno pitanje koje uvek, kako bih rekao, to je kao ono kada se branite od nečega, ostavite bok otvorenim. I mislim, na taj način vi ste ranjivi. Dakle, ranjivi ste u budućnosti. Sad, kako tačno ranjivi, da ne idem sad predaleko u elaboraciju, ali po raznim osnovama.
političkim, ekonomskim, spoljno-političkim, bezbednostnim, životne sredine, ako hoćete. Mi se, na primjer, moramo dogovoriti šta ćemo sa slivom Ibra, recimo. Morate se dogovoriti šta ćete sa Gazivoda. Politički pamflet i pozivanje, kad se kaže to je naše i ničije, lepo je kad se to kaže, ali ako stvarno govori nešto drugačije i ako, kako da kažem, postoji druga strana koja to negira, pa i da ste vi u poljsci da nametnete drugoj strani rešenje, njeno protivljenje će uvek predstavljati problem u budućnosti. A šta je stvarnost, Marko? Spomenuo si stvarnost nekoliko puta u našem razgovoru ili neki termin koji je blizak tom izrazu. Šta je stvarnost ako obe strane tvrde dijametralno suprotne stvari koje njima deluju kao stvarnost? Misliš, šta je stvarnost u odnosima, šta je stvarnost na terenu? Pa to bi morao da ti kažem za konkretno pitanje za koje me pitaš. Ali, kako da kažem, stvarnost je ono što ti dođeš i iskustveno doživiš kao stvarno, a ne nešto u što te neko ubeđuje. I mislim da je zato bitno da imamo što više glasova sa Kosova, ljudi koji zaista svakoga dana žive te probleme, a ne da samo bude da mi interpretiramo, učitavamo, pitamo se i tako dalje. Ja svaki put kada se kao istraživač, gost ili u posti prijateljima nađem na Kosovu, svaki put saznam nešto novo i s jedne strane bude mi krivo, jer mnoga od tih, kako bih rekao, vaših jedinstvenih rešenja za svakodnevni život nije nešto što bih ja želao da preporučim, a s druge se onako malo budeš i fasciniran. Čoveče, zamisli ovo je baš interesantno. Pa vidi sad, na primjer, kako oni rešavaju, ne znam, to i to pitanje. Jednog jako dragog kolegu koji koristi izraz bajpasovanje. Kao imamo problem, sad ćemo da ga bajpasujemo. Mislim, znači ono, bajpasuješ te neke svakodnevne probleme. I to je zaista priznanje ljudima koji žive na Kosovu i njihovoj umešnosti. S jedne strane, s druge strane, indikator da moramo razgovaramo, moramo da rešavamo, da tražimo rešenje. A dokle ćemo, Marko, da koristimo to bajpasovanje, taj metod bajpasovanja ovde i mislim, dokle je moguće da ga koristimo, ako smo ga koristili već 21 godinu? Da li je moguće da čekamo taj finalni sporazum između Prištine i Beograda? Znam. A ja ne volim ta poređenja, odmah da kažem, ne volim ta poređenja, ali evo, Kipar je, znaš, jedan primer. Evo, Kipar ima taj režim, a mislim da je zelena linija, sad ne mogu tačno setiti da li je zelena ili plava ili crvena, nek mi kolege ne zamere što ovog momenta ne mogu da se setim, ali stvarno ne mogu. Čak sam i bio na Kipru i video sam kako to izgleda davnih dana. Prelepa zemlja, zanimljiva zbog 1000 stvari, pa i zbog toga. I imali smo nedavno postavu turskog predsjednika koji između ostalog najavio kako će se taj rejon, deo Famaguste, grada koji je ostao, za one koji ne znaju, u velikoj meri, to je bilo divno jedno turističko mesto. Nakon konflikta 74. i uspostavljanja te linije razdvajanja je postao taj grad duhova, jer je ostao na ničoj zemlji. Tu sad baš može da se pogleda na internetu fantastične fotografije kako to izgleda. Hotelski kompleksi zaustavljeni u vremenu. Mislim, vrlo interesantno. Ali on je najavio da postoji mogućnost da se sada jedan deo toga jednostranim aktom ponovo oživi. I naravno, odmah kreću protesti. Druge strane, to je Grčka koja nastupa kao, pazite, Grčka koja nastupa kao zaštitnik interesa kiparskih Grka, iako je ona druga članica, jeli suverena Evropske unije, Kipar je primio Evropsku uniju kao suverena zemlja i tako dalje, i tako dalje. Dakle, vi uvek imate, dok je situacija nerešena u tom zamrznutom konfliktu, famoznom, uvek postoji mogućnost da ga neko odmrzne. Predsjednik Srbije je koristio primer Nagorno Karabaha, to je malo ekstreman primer, ali isto tako indikativan. Ja ne verujem da mi ovde imamo, mi potencijal imamo da oko nekih pitanja ponovo zaratimo uvek, ali mislim stvarno da je volja i želja na nekom, neću kažem istorijskom minimumu, ali mislim da je na minimumu, da smo kao ljudi svi okrenuti rešavanju nekih drugih problema za koje verujemo da su rešivi, verujemo da su tu. Od zaposlenja do životne sredine.
Dobro, sad si zanimljivo, naravno, razumijem te, sad si spomenuo primere Kipra, Nagornog Karabaha i tako dalje. Šta misliš, koje je neko krajnje stanje stvari koje mi možemo ovdje da očekujemo u našem regionu i konkretno na Kosovu, na severu Kosova i tako dalje? Da li imaš neku pretpostavku kako to krajnje stanje može da izgleda? Pa ja mogu da zamislim neki stepen samouprave za srpsku zajednicu na Kosovu. Mogu da zamislim isto tako da taj stepen samouprave ostvaruje jedan odnos koji je funkcionalan, konstruktivan, normalan, sa Beogradom i sa Prištinom. Ne da je to sad neki treći entitet koji je nezavistan od jednih i od drugih, mislim, prosto tu bi vrlo moralo jasno da se stavi do znanja da je to onda stepen samouprave koji korespondira na Kosovu, kao tako. Srbija može to Kosovo da ne prizna, ali, kako da kažem, da postoji entitet koji vrši vlast, potpuno nezavisno od Beograda i koji slobodnom voljom stupa u međunarodne odnose, postoji. To je jasno. I mislim da je to jedna realnost sa kojom, znate, svaki put kada mi kažu to se može promeniti. Jedini način da se to promeni jeste rat. Mi smo rat imali, on se završio kako se završio, tekao je kako tekao i mislim da ni jednoj generaciji koja dolazi, zaista ne interesuje me ovde jesmo li nacionalisti, jesmo li monarhisti, jesmo li komunisti, mislim da ni jednoj generaciji koja dolazi ne samo da ostavimo tu vrstu legacija, tu vrstu nasleđa. Mislim da je to strašno opterećenje, jer nema, pogledajte u ostalom, evo sad primer Sirije. Ili Libije. Libija je isto, ja mislim, dobar primjer. Ima ceo niz tih država. Sada ćemo vidjeti šta će biti sa Afganistanom. Postoji u teoriji taj izraz neuspela država, failed state. Jednom kad se vi nađete u toj rupi, izlazak iz nje, to je, znači, mi ovde ne govorimo o generacijskom izazovu, kad se postavlja pitanje da li je to uopšte moguće. Ruanda je jedan primer države koja je nakon genocida praktično došla do svoje nulte tačke. Nemačka je imala, koristim vrlo svesno izraz nulta tačka, jer Nemačka poznaje taj fenomen, oni to na nemačkom kažu Stunde Null. Dakle, to je trenutak nakon što su, neposredno nakon završetka Drugog svetskog rata, kad je praktično jedno društvo uništeno. Znači, mislim da vi kad jednom krenete tim putem, mi smo to videli na prostoru bivše Jugoslavije, mi još uvek ne možemo da se izvučemo iz rupe koju smo upali nakon raspada. I ne samo to, nego kvalitativno. Kvantitativno izgubili smo ljude. To se jako lako može. Milioni ljudi. Ali kvalitativno izgubili smo mnoge stvari koje mi danas radimo. Evo daću vam jedan primer vrlo aktualne politike u Srbiji, dualnog obrazovanja. Mi smo imali u bivšoj Jugoslaviji. Možda nisam naveo najbolji primjer, ali ima mnogo takvih primjera. Kada uđete u autobus, kada krenete ulicom, kada izađete, kada dođete do zgrade u kojoj radite, kada proštate parkom, kada vi koristite infrastrukturu koja je izgrađena u vreme bivše Jugoslavije. Znači, to je, verujem da je slično u Mitrovici. Govorimo, verujem da je slično u Mitrovici. Mislim, to je, i vi imate generacijski iskorak. Generacijski iskorak koji se po pitanjima, znate, odnosi među polovima, reproduktivna prava, jednakost, afirmacija. Ima stvari koje su naravno izrazito negativne i ja znam, vidim da i Kurti koristi i ljudi iz samoopredeljenja kažu mi nećemo neku novu Jugoslaviju. I ja razumem da ne može Jugoslavija isto svim zajednicama. Znam da su i Albanci u jednom delu s pravom, u jednom delu, mislim, je ne sa pravom smatrali da su Jugoslavi diskriminisani. Ona je mnogo uradila za afirmaciju, kako se to govorilo, naroda i narodnosti koji su u njoj žive. Tako da hoću da vam kažem da u tim cikličnim kretanjima ima i dole, i gore. I sad, na nama, mi se bavimo ovim poslom, je da predočimo rizike. Ja volim da predočim rizike kako izgleda kad ide, nemam problem sa tim. I volim da čujem više ideja kako da idemo gore, kao region. Mislim, na gore, ne na gore. Na gore.
Da. Ok, spomenuo si, odnosno govorio si o potencijalnim rešenjima, odnosno kako bi moglo da izgleda to neko krajnje stanje stvari i meni je to uvek zanimljiva tema. Pa mi reci, da li misliš da bi i lokalni Srbi ovde na Kosovu, dakle kosovski Srbi, trebalo da imaju nekog udela u svemu tome ili bi trebalo manje više slepo da slušaju u Beograd? A mislim da je taj neki politički subjektivitet Srba na Kosovu, znači to je apsolutno užasno važno pitanje. Mislim da oni treba da krenu sami od svog interesa. Sigurno da ova situacija kakva je sada nije zdrava, dakle to je jako teško govoriti o nekoj demokratiji situaciju koji, ne znam, 98% glasa za jednu listu. Ali to je sad jedan sled i rezultat jednog sleda događaja, nije tako bilo od uvek. Desilo se, znate, prosto svi oni akteri koji su mogli da upozore, da skretali pažnju, ako su upozoravali i skretali pažnju, taj kritički ton je ignorisan. On je ignorisan pre svega od vlasti u Beogradu koje vide u tome dakle, najdirektniji interes u tom ostvarivanju kontrole. Jednostavno, mislim da je jako teško zamisliti da, vidjet ćemo, nadam se da grešim, da se dozvoli formiranje alternative bilo kakve. A drugo, međunarodna zajednica je toga bila sve ovo vreme jako svesna, ali je dopustila opet pod izgovorom primene sporazuma. Se smatralo, poučeni iskustvom iz prethodnih godina, da sama apsolutna kontrola znači primjenu sporazuma. Sporazumi kao takvi, naročito onaj prvi set, su bili izrazito nepopularni među Srbima na Kosovu. I sad, ja tu opet moram da kažem jednu ogradu da koliko god akteri koji kritikuju danas, tu je pitanje u tom kontekstu, takvoj konstelaciji snaga, šta biste vi uradili drugačije, kako biste se oduprli jednom tada možda jačem zapadu nego danas, a zadržali tu famoznu evropsku perspektivu. To je bila, ja bih rekao, jedna nemoguća dilema. Šta god uradio, kajaćeš se. Mislim da je to princip koji važi. Ja opet nekako danas kad gledam, ne vidim da su ti sporazumi nužno loši po Srbe na Kosovu. Naprotiv, ali je problem što nisu primenjeni u potpunosti. I nije primenjen onaj kraju krajeva, šta god danas mislili o zajednici srpskih opština, to je ta neka mera samouprave. U onim pitanjima koja su ipak za opstanak vrlo važna, dakle kako identitetska pitanja, tako i razvojna pitanja, gde lokalna zajednica ima pravo da... Sad, kritika druge strane na račun zajednice, ja je naravno jako pažljivo pratim i kritike znam koje su glavne linije te kritike, ali kako da kažem, vi nastojite da nešto što pravite kao državu, kao da pridobijete saglasnost svih koji u toj državi, u tom entitetu, u tom društvu sutra treba da žive, a ako je ovo način da se ta saglasnost dobije, a ne da bude nametnuta, onda bi to trebalo da negde bude u vašem interesu. Naravno, i sad ja tu stvarno iskazujem razumijevanje za ovu da ona mora biti u skladu s Ustavom Kosova, jer, kako ja kažem, i mi smo ovde mogli da pošaljemo sporazum Ustavni sud, pa je tada izmišljena vrlo politička formulacija kako je reč o političkom sporazumu, pa kao Ustavni sud nije nadležan. Mislim, naravno da bi Ustavni sud sporazum, gledajući naš Ustav, u prvoj rečenici proglasio neustavnim. Ali to je politika. To je politika i mislim da ni tada, a ni danas, međunarodna zajednica
u jednom delu ona će imati razumevanja za naše zakone i pravni okvir i tako. U drugom zahtevaće rešenja. Zahtevaće rešenja jer je to u njihovom interesu. Kad već pričamo o rešenju, ja imamo time da završimo naš današnji razgovor, Marko. Koja je uloga vaše, odnosno tvoje organizacije i drugih nevladinih organizacija civilnog društva, koji je njihov doprinos postizanju tog nekog konačnog sporazuma ili potpune normalizacije? Da li postoji... Evo, ja ću vam, daću vam nekoliko. Ajde da krenemo od onoga najkonkretnijeg. Mi smo u februaru objavili dijaloge ka sveobuhvatnom sporazumu. To je publikacija, imate na našem sajtu i na srpskom i na engleskom. Dakle, sa jednim setom predloga elemenata sveobuhvatnog sporazuma. Mislim da je zanimljiva, mislim da tu ima nekih ideja koje bi mogle da budu interesantne. Nije sve tu, jer svašta nešto je u opticaju. I danas je, ako čitamo ove famozne non-papere i tako dalje, dakle, ta diskusija je veoma živa, ali uvek imate i neku svest da morate rešiti pitanje kolektivnih prava u zajednicu, odnosno pitanje autonomije, morate rešiti pitanje crkvene imovine i uopšte imovine, morate rešiti ceo ovaj set pitanja koja proizilazi iz sukoba 90-ih, počeši od pitanja nestalih. Morate odlučiti šta ćete da radite sa ovim sporazumima, kako ćete ih primjenjivati, da li ćete da izmislite nešto novo umesto toga ili prosto idete na to da se primjeni sve što je dogovoreno u Briselu. I na kraju je tu pitanje međunarodnog subjektiviteta Kosova, predstavljanja u međunarodnim organizacijama i uopšte nastupu u međunarodnim odnosima, koje Srbija nema veto, ali saveznici Srbije, prosto to jesu saveznici u kontekstu, a to su pre svih Rusija i Kina, imaju taj veto. Dakle, to je ceo jedan niz problema. I sad, mi smo probali da to bude i zanimljivo, da ne bude predugo. Svako od ovih pitanja bi zahtevalo elaborat na ne znam koliko stranica, ali je bila, tu je, znate, ono, i borba za čitaoca, da nekom na kraju dana ipak bude zanimljivo da to pokuša da pročita, a ne da napišemo nešto što ima 200 stranica. Mada i to bi neko čitao i mislim da te balkanski dijalogi i na tu publikaciju mi smo njom prilično zadovoljni. Verujem da će ona u nekom trenutku biti inovirana, da ćemo imati neko drugo izdanje, ali o tom potom. Druga stvar jeste što svake godine kroz dva formata, jedan je Beogradski bezbednosni forum, a drugi je format koji se upravo i zove Balkanski dijalozi, mi imamo sastanke na najvišem nivou predstavnika Srbije i Kosova. Recimo, premijera Kurtija smo u decembru 2019. imali za gosta na Balkanskim dijalozima koji su tada vođeni u Berlinu, u iščekivanju, prosto svi smo tada očekivali da će on postati premijer. On neposredno nakon toga i postao premijer, tada došao u onom prvom mandatu. Na jesen 2020. na Beogradskom bezbednosnom forumu imali smo virtuelni, jer takva je bila situacija, panel gde su učestvovali Vučić i Hoti, jer Hoti je tada bio premijer. Dosta se razgovaralo tada o vašem sporazumu. I mislim da generalno i dalje postoji prostor za te projekte gde spajamo ljude s ljudima. Samo tačno i kako, to ćemo još videti. Mi smo to radili nekih 7-8 godina, vrlo intenzivno, veliki broj ljudi je prošao kroz to, uvek osjećate jednu dobru energiju, mislim, ali znate, to je sad pitanje. Treba videti koje su potrebe i doći do nekih novih ljudi, a ne, to je jedan od problema za civilni sektor u nekom trenutku, da ne budu stalno oni dežurni krivci, stalno jedni te isti koji idu na razmene, sastanke, predavanja i tako dalje. Dobro, na skali od 1 do 10, ajde sad ću da bude malo bezobrazan pa ću da ti tražim odgovor. Na skali od 1 do 10, kolika je mogućnost da će u narednih godinu dana da se postigne sveobuhvatni sporazum između Beograda i Prištine? Ajde, ne mogu da budem veliki optimista, da damo neku srednju ocenu i da kažemo ocena 5.
da budem baš negde na sredini, jer očigledno je da to zavisi od ovih izbornih ciklusa. Biće vrlo indikativno kad prođu lokalni izbori na Kosovu, da će se nešto u narativu samoopredeljenja i gospodina Kurtija tad promeniti. Ja ne mislim da je sva krivica i sva odgovornost na njima, mislim da ne bude tu bilo kakve zabune, ali oni su sada ti koji su uneli neku promenu u dinamiku i pokušavaju da unesu promenu. Ta promena u ovom trenutku mi ne deluje baš konstruktivno i ako oni pristupe konstruktivnije i shvate da je ovo jedan maraton koji trčimo zajedno, ali znate, uvek postoji opcija B. Opcija B je da naši odnosi ostanu konfliktni. Ostanu odnosi konfrontacije. Ali moje pitanje onda, šta, na primjer, onda radi srpska zajednica na Kosovu u takvoj situaciji? Kako izgleda svakodnevni život srpske zajednice na Kosovu u takvoj situaciji? Kako izgleda evropska perspektiva Kosova u takvoj situaciji? Kako izgledaju regionalni odnosi u regionu Kosova u takvoj situaciji? Kako izgledaju odnosi sa saveznicima? Kako izgledaju ekonomske šanse za jedne i druge i treće i četvrte koje se onda otvaraju? Postoji cena politike, ona ne može uvek da se izrazi numerički, ali postoji. Mislim da je to jako bitno pitanje i da oni kao političari, kod kojih je i nož i pogača, da upotrebim taj izraz, moraju da budu svesni toga. Znači, moramo da budemo svesni cene, otprilike, hoćeš da kažeš. Svi zajedno, ali pre svih moraju da budu svesni oni koji su na kraju krajeva tražili taj mandat, jeli? I borili se za taj mandat i bore se i dan danas za taj mandat da vladaju, da upravljaju. Ok, Marko, hvala ti mnogo na vrlo smislenim i zanimljivim odgovorima na moja teška pitanja ponekad, pa sam htio da te pitam, jel ti imaš neko pitanje za mene? Šta? Pitanje za tebe? Pa imam dosta nekih pitanja, ali evo jedno vrlo konkretno. Gde vidiš da bi najviše imala smisla neka investicija koja bi došla iz uža Srbije? Koja privredna grana? Ne pitam za sebe. Ne, znači ne pitam za sebe. Znači ne, nije. U zdravstvo. Ako bih morao da biram, rekao bih u zdravstvo. Zbog čega? Zbog nivoa zdravstvenih usluga? Tako je. Ok. Blago rečeno, da. Dobro. Jasno. I odličan odgovor. Hvala. Ok, hvala ti mnogo, Marko, i nadam se da ćemo uskoro ponovo da se čujemo. Hvala ti mnogo što si učestvovao u Linkovom podcastu Kukavičje gnezdo i vidimo se uskoro. Hvala ti. Ćao. Hvala, veliki pozdrav. Ćao.